Vam dan, dobar dan svima. Ovo je Stevo Selak, koga ne zna, kojim slučajem. Da, a ja ću Stevu zamoliti da se on sam predstavi, jer ja mislim da će to biti najbolji način da on kaže o sebi par reči. Pa najteže je upoznati sebe. I ja sebe, mislim da se ne poznajem još uvijek. I uvijek pitam Boga ko sam ja u stvari. Zato što sam totalno čudan čovjek. Razumiješ, iskačem iz tih okvira. I to poprilično dobro iskačem, previše iskačem iz tih okvira. Inače sam pisac, pišem knjige. Imam, to ćete vidjeti na videu kasnije. 7 knjiga imam napisanih i hodam po svijetu i grli ljude. Dobro, neko grli ljude. Ovaj... Ti si tamo u analizi dvana rekla da to djeluje. Jest, juče je jesam. Baš bilo žestoko, znači multipla skleroza, javateljno ubistvo. Mogu misliti, jednostavno zaista. Čudajan. Sa energijom koju ti imaš. Je tako lijepa, slatka, u slabosti na nogama i ono sve, ali ti vidiš, ona je otišla trčeći od mene. Divno. A ja opet ništa uradio nisam, ja sam nju zagrlio, ali sam osjetio. Osjetio sam ovdje i ovdje nešto iz nje kao duva u mene. Kao nešto iskače. Aha, senzaciju si imao tu. Da, nešto iskače iz nje i prelazi na mene. A opet ja imam tu energiju, imam snagu i sve to loše što izađe, ja veoma brzo rešim. Da, prevaziđeš i... Da, prevaziđem i idem dalje. I tako, to su čuda neka. Mislim da ja ništa ne radim. To radi ili neka energija ili duh sveti. Kao kanal, ovaj, Božji kanal. Pa tako ništa, duh sveti, ja mislim, to radi. Ali dobro, ja i kad zagalim, zamolim duh svetoga da pomogu toj osobi, razumiješ? Da. I ja šta radim, početam da vam grlim ljude. Pa to nije loše pa, kao dobro, posao. Ali ja sam nebitan, razumiješ? Ti si posrednik. Pa da, ja sam totalno nebitan. Da sutra umrem, neće ništa desiti, šta će bez ništa. Već to tako, tako me u zadnjih godinu dana, ja sam znao od djetinjstva se naima neke te čudne te stvari. Ali ti si vidjela dlan, brate, sve ti znao. Da, da. I jesme iznenadla kad sam gledao onaj klip o mom glavu, baš mi je naravno. Pa da, zato što... Potresla si poprilično, to je bilo čudo, znaš, i ja sam baš dao nekim ljudima taj snimak da vide, znaš, ti su ostali bez teksta, ja kažem. Posle analize, glavno sam tek upoznao tu ženu, prije toga se ušte nismo znali. Tako je. I baš si ga očitala, znaš, ali meni je to nametnuto, mislim, ja želim biti pisac. Pa divno pišeš, evo, ja sam dobila od tebe dve knjige na poklon i ovu jednu, čak se i ne rastajem od nje, stalno je nosim u tašnji, evo sad ću da pokažem ovde, knjiga života, evo. To je knjiga koja je bila najpredavanija knjiga. Ja ću ovako to da stavim. To je čudo od knjige. Divna je knjiga, preporučujem toplo, znači da... Kažu ljudi, kad je dobiješ, da ne trebaš dati nikom je. Mm-hmm. Ali trenutno, pošto sam u Srbiji 6. dan, nemam više nijedne kod sebe. Nemam 3 knjige kod sebe, ostalo sam 4 i to po 3 komada. Baš su ljudi razgrabili te knjige. Ali mogu da poruče? Već kad smo tu, reci gde mogu, kako da poruče tvoje knjige? 0387-65-518-577, moj broj telefona. Ja ću to staviti ispod, mogu? Da, možete staviti. Može WhatsApp, Messenger, Telegram, može i Viber poruke, ali teško ih otvaram, ali sad kad se vratim na ukup novi telefon, pa možda će Viber... Biće lakše, jel? Pa ne, ja sam čovjek koji je dobijao 100-300 poruka dnevno, ljudi su to i odavno prokontali. Ljudi putuju 300-500 km samo za jednu kavu samo. Ne želim biti Bruno Gehring, razumiješ? Da. Malo se branim od toga, ali i zagrlim. I ja pustim Bogu, neko on radi. Praktički, ja sam niko i ništa, jer ja ne radim ja ništa, razumiješ, ja sam nebitan. Dobro, to je velika skromnost, sebi ne pridaješ tu važnost. Pa ja sam običan Stevo, pisac. Ja sam napisala običan, neobičan čovjek. Čudan sam. Ne znam kako, ne znam šta je, neki problem sam, definitivno.
Pa to nije problem, znaš, to je divno, zato što rešavaš mnogima probleme. Da, ali ja sam prije bio u biznisu i lijepo živio i putao po svijetu. A sad si na muci, jer... Sad sam na muci. Ti živiš samo od knjiga, je li tako? Samo od knjiga, ti ne možeš na knjigama da zaradiš tolke novce. Ja moram plaći štampu te knjige. Pa kad ljudi znali koliko se košta da bi nova knjiga izašla, znači moraš uraditi prelom, moraš lektorisati, napisati književne kritike, moraš štampati, moraš raditi dizajn korica, mislim. Da, mora sve i sama knjiga mora da se... I sad moraš da platiš i onda kad izađe knjiga, platiš štampariju, a štampa sad to valjda ruski, ukrajinski papir, pa je to strašno poskuplo. Štampa, razumiješ? Generalno papir je duplo poskupio. Generalno, a ja ostavio, mislim, prije 3 godine je bila ista cijena mojih knjiga u Srbiji koji danas. Mislim, pomjerio ni milimetar. Znači isto košta. Bila je 1000 dinara prije 3 godine i 7000. U stvari, a u knjižarama je bila 1200 i nešto dinara. Dobro, oni moraju maržu da imaju za sebe. Da, 1260 dinara, da, ali oni kad... I ti im plus daš sa svoje strane i tako da... Ne, ne, ona uzme autorska prava, od mene daje mi 1 euro po jednoj knjizi. Da, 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 da. Oni koji se odluče dati kad to prodaju. Da. E, nažalost, ima ih koji ne plate. Da, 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 pa i to se dešava. Ne reša to češće nego ovo da plati. Pa onda se više isplati, znači ja ću ostaviti dole broj telefona i da se ljudi jave. Da, kod nas u Republici Srpskoj pošte prodaju moje knjige i stvarno te pošte su... Ti gde živiš? U Banja Luci. U Banja Luci. Pošte su korektne, znači svakog drugog mjesecu mi plate ono što su prodali. I oni su stvarno prekorektni. Da, da, da. Pošte su stvarno korektne. Divno. Kaži mi, Stevo, ljudi se javljaju, ima li nešto, šta imaju zajedničko oni? Znaš šta, ja puno i naučim od tih ljudi, znači ljudi mene, znači ja imam oko 50-60 poziva dnevno i 100-300 poruka svaki dan i zanimljivo odgovorim na svaku, ali evo kad dođu ovi ljudi, sjedim ja... Da, evo ovdje čekaju dvoje pored nas. Ja mogu paralelno odgovarati poruke i pričati sa njima i razumijem i poruku i razumijem i njih. Da, i oni tebe razumiju jer stvarno... I razumiju da sam opterećen i onda ljudi imaju probleme, mene zovu i onda im ja kažem rješenje za ta problema. I u pravu si bila, znaš ti koliko sam ja rješenja dao koji funkcionišu. Ko sad na Kepiju kad sam gostovo, pita me urednica šta je fali i ja njoj kažem. Na kraju misliš što reći šta da uradiš i za mjesec dana ćeš se nazvat me da mi se zahvališ. I stvarno jedna je čekala kraj emisije. Ali zanimljivo, i ovi na Happy Us me grli. To je neka fora, svi grle znam. Pa dobro, to je dobro. Prvi put vidim u životu, sve vidim prvi put u životu, ali svi me grle. To u Portugalu imaš kao najnormalniju stvar na svetu. Oni se stalno grle, Portugalci. Ali valjda zbog ti je tog zagrljaja nešto se desi. Naravno. Ja kažem. Ja svima ljudima, ja volim ljude i svim ljudima želim dobro, stvarno im želim dobro. Tužan sam kad se nešto desi. I ja tužne priče slušam, tu ko muž bije, dijete autistično. Pa kako tu čovjek može uopšte da pomogne u tako neko? Kako da ne može? Svaki problem ima rješenje. Sve je. Čak i to, ta agresija. Ja ti kažem, ti vidlaš, to je zemlje ne povjerovat što se meni dešava. Ali Bog, jednostavno taj Bog, mene tjera u to, ja se izmičem, razumiješ, jer ne želim da me zovu Vračanom ili Glavom Vangom. Da, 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 da. Na Happy u emisiji pričali o to. Ima ljudi koji mogu putovati kroz vrijeme. Ja sam jedan od njih, ali ja ne radim ja to. Već neka sila mene šikne gdje hoće. Da, da, da. I ne znam kad će. Ili, na primjer, razgovaram s čovjekom, on kaže problem, iste sekunde kao ovaj jučer. Znači, kaže, joj, nemam para, sve moram prodati zemlju, ja kažem 4. aprila ćeš prodati. A nisam ja to rekao. Razumiješ? Otkud mi sad 4. aprila? Ili kao što sam ovoj, što u Švedskoj 2 godine predavala prostor, to sam mi prostor, ja imam 4. Ja kažem njoj 4. februara, ona me zove u decembru. Stvarno je prodala 4. februara. Ali ja tebi ne mogu objasniti, nisam ja rekao. Da, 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 da. Razumiješ? I ljudi postavljaju tako čudno pitanje i ja još čudniji odgovor dadne, ali ne znam kako. Da, da, nije da si ga smislio, nego ti je došao. Ne, samo odjedno, bum. I ja to izgovorim. I poslije mi bude krivo, ko ovaj što nije žuju ušma 20 godina. Ja kažem, pa dobro je, za 3 dana će prestati prestalo. Razumiješ? Aha. I poslije ja sam sebe pitam, kako? Pa energije. Ma, ne znam šta je. Ja sebe pitam kako i zašto.
Ali zato ja u jednom danu, ja znam, ko bi mogao izdržati biti jedan dan Stevo Selak? Niko. Ja, vidjela sam koliko poziva imaš, koliko, ali uvijek si tačan. Evo, juče si rekao si ono, doći ću u 10, bit ću tu i u minut do 10 si me zvao da si stigao. Pa potom sam poznat, po meni mogu ljudi navijati sa, sve izračunam, a i Bog je uvijek sa mnom. Bog mi omogući saobraćaj, Bog mi omogući parking. Znači ja dođem, nema mjesta za parking, Stevo dolazi odmah jedno mjesto. Odmah. Istog trenutka, Bog je sa mnom, razumiješ? Što kažem, pa ja kako gore, tako dole. Kažem, najvažnije, sad sam snimio na glasu javnosti emisiju o uzrocima svim bolestima. Mislim, kad ljudi pričaju o toj bolesti, oni gledaju drugačije na to. Mm-hmm. Ja gledam drugačije. Ja sam ispričao sad jednu od najčudnijih priča i prvi put, pošto sam dobio dozvolu da idem, da idem stepen više. Dobro. Razumiješ, da više otkrijem, ja to znam čitav život. Ali ne možeš, ne smiješ sve, ne smiješ sve i... Naravno. Razumiješ, i onda mi to misli. I sad stvarno se naglasi javnosti, ali neće emisija biti puštena do 5. aprila, zato što sam ja na proputovanju. Mm-hmm. Jer nekad emisija izađe, razumiješ, ja imam u danu na hiljade poruka, poziva i to. Mm-hmm. Jel, ljudi se zainteresuju, ljudi imaju probleme. Naravno. Moraju znati, svaki problem ima rješenje. Jevreji kažu da svaki problem ima 4 rješenja. Mm-hmm. Ja gledam na probleme drugačije. Evo, pogledaj plikove na ruku. Evo, stigao je Stevo danas sa plikovima. Ja sam mu bila rekla, pazi se Stevo, 23.3. Jeste. Kažemo, brati pažnju, ulazi Pluton u Vodoliju i pravi haos. Ja sam ispao i glup, a i ne znam ja. Ja sam stao na pumpu. Nije čuo moje upozorenje, stao je na pumpu i plin ga je... Pa eksplodirao plin. Znači, ja sam stao na pumpu, ali bila je malo gruba. Ona kad je gurnula na onde, a to je uvijek men klimalo, ono gdje se puni plin. To da, je cijevi, mora malo sa pažnjom da i se radi. I ona je to gurnula i vide plin vamo. I ja mislim da sam njoj rekao prestan punt, ja sam njoj rekao napun punt, rezervan. I znači, bacio sam 2,5 kg, ali ne, ne znam, sva šteta na tom. Bog to sve naštiva. Ja sam morao to platiti, ja sam nešto s tim platio. Da. Ali zato ruke pune plikova. Da, pa viš koliko je plikova. Pa da, čekaj. Evo, pogledajte kako je prošao Stevo. Ali opet sam ja na to u moju nesreću gledao drugačije nego si... Naravno, to je nekad, platio da. Si, ja sam rekla da znači, on ja diže rampu naplatnu, se u trenutku Pluton, i plaćaš. Na minus 50 mi ruke bio. Ja rekao sam da se to ljudi se prepali, to je pumpa, to je sve od dima, 40 litara plina je u sekundi. Pa dobro, Stevo, gde i... dođeš haos napraviš. Da, pa jesam smotan sam. I ali ja sam htio to popraviti, ja sam povukao to od plina, kad sam povukao cijeli pukla. Sad plin je meni smrzao ruke, a hvala Bogu imao sam jaknu, bilo bi ovo i gore. Sad gledaj, ja držim volan, sinoć ruke natečene, ali sam ja, i gledaj sad, kako Bog je super, ja zovem Gileta, mog prijatelja u Kragujevcu. Gile pukao mi plin, zovem majstora da mi to napravi. Može i onaj, to treba cijev tu samo nastaviti, ništa, nije to strašan plan. Aha. Nije uopšte strašan plan, nije bio ni skup. I to je kao Gila me počastio, posjećao se sad, jer to nije htio da ja platim. Ne. I ja dolazim u Kragujevac, imam prvu kavu u 10 sati. I rekao, Gila, ti me znaš godinama, ti znaš, Stevo je precizan. Ja ću biti na toj kafi u 10 sati, bez obzira na auto. Pa kako prođe, jer Stevo ne krši obećanje. Mm-hmm. Dobro mi je jasno šta Bog voli. Bog voli kad mi obećamo nešto da ju radi. Tako je. Ali ti si moj brat, ti si moj drug, evo ti ključ od auto, voz majstoru, poprav, kog god naplati, ja ću te platiti to. I Gile je otišao i ja sam bio opet u 10.00 u Kragujevcu. Razumiješ? Neverovatno. Neko dvoje ljudi, oni su imali neki car neko. Dobro, to ćemo. Kupe su jednu knjigu od mene, nije bitno. I sve to i Gile je svako sat vremena, svakom dadnijem sat vremena, to mi je pravilo. Da. Jer ih imam strašno puno. Nekad naravno, nemaš toliko vremena. Moram uzeti dvoje, zato što, ali se zavisi od problema. Jer ne možeš ti javno te promene. Te naravno, ne. Ja ti dođem kao neki ispovjednik. Jer sve, ja i to, naravno. Da, ali ja nisam sveštenik, razumiješ? Da, naravno. Ja sam vjernik, ali nisam sveštenik. Ali opet ljudi se meni
nekako prepoznaju. Imaju poverenja u tebe, znaju. Imaju poverenja znaju. U meni i pričaju. To se osjeća, to se osjeća. Da, oni znaju da ih ja razumijem pre svega i da se osjećam sa njima i sve. Ali onda, kako preko, ja njima reknem takvo rješenje, da. Koje je totalno čudno. Ali, znaš šta je smiješno, funkcioniše. Ali samo molim ljude, kada oni mene nazovu, i tu se zezu. Da? I traže rješenje. I ja počnem pričati i oni mene prekinu. Nikad im ne kažem rješenje. Završimo. Da, da, da. Zašto su me prekinuli? Jer ja tog trenutka znam rješenje. Posle toga ode. Kanal se zatvori i doviđenja. Da, da. I ja se onda njima izvinem. Znao sam ga, ali više ga ne znam. Niste me trebali prekinuti. I zdravo. Kako da, da, zato što to nije tvoje, nego je to Božje. I onda kanal kad se otvori i ti kažeš. Ako oni tebe prekinu, ugase kanal. Zatvore. I to je zato to. Zato ih molim. Ako počneš pričati, znači ćute dok ne kažem. Dok ne završim, ja vam tog trenutka ne govorim ja. Tako je. Ta sila govori to rješenje. Stvarno tako je, govori. Tako je. I ja poslije, i oni ako nastave, ako me prekinu, ja stvarno ne znam što sam htio reći. Majke mi ne znam, pa pojma da. Ne. Znam, ja znam. Ja sam pričao i to je samo prekinuto i gotovo. I onda nešto mislim, možda Bog ne želi da ljudi imaju rješenje. Da je to zbog toga. Možda kažeš, sami su izabrali da ne dobiju rešenje. Pa ko danas, evo, znači ja sam se morao vratiti danas dodatno. Bio sam 2 dana u Beogradu, ali pošto ima previše ljudi, a svi ju ispoštuje. I evo sad je 3 ljudi odgodilo dolazak danas, što mene odgovara. Da, znači, tako da smo ja imali dovoljno vremena za intervju. Da dopunu. Svaki dan nemam vremena da kupim sve da jedem. Mm-hmm. Jednostavno nemam vremena i meni to odgovara, razumiješ? Da, da, da. Ali, mijenja posao stvar, to je 99% da nikad ja neću sjeti s tim ljudima. Da, da. I to sam skonto, to sam skonto od ranije. Jednostavno neka sila. Naravno, ljudi da moraju da shvate da prilika koja im se pruži, sila. Da treba da je... Uzmu odmah. Odmah uzmu. A evo, u Kragujevcu, dobro, bilo ih stvarno puno i meni je bilo super. Ja sam otišao u Kragujevac, je bilo 8 ljudi. Da. Ja sam došao u Kragujevac samo zbog 8 ljudi, da bi njih ispoštovao. Naravno. I svima se dan prije dogovorio gdje ću biti, u koliko sati. U koliko sati, tačno i svuda si precizan. I da, i bio precizan. Znači u 10.00 sam bio. Sad su trebali doći u 12, jedna žena i čovjek, ja i jedan sljedeći. I onda oni meni šalju, ja im šaljem poruku da ih čekam. Tu je došla jedna predivna gospođa koja je pročitala sve moje knjige, došla da se družimo, ali mi je super to bilo, zato što ovdje je došla da me ta gospođa odvela da nešto jedem kod nje u stan. Aha. I makar sam se najao. Pa da, ali, vidiš, nahranila. Poslije šalje poruku. Kao što si ti nahranio nju kroz, nema, nje, kroz kaže, knjige. Nema, nema veze, Stevo, čućemo se Skype-om. Razumiješ, a oni kad nas zovu, oni po sat vremena mogu pričati 2 sata. A ja imam 50 poziva. Da. Oni moraju znati da ja ne mogu toliko da... Naravno. I sad gledam. E sad se postavlja pitanje. Da li se s tebo javiti? Naravno. Ali sad, rekao smo sad, malo pre. Da, pa ne. Da. Ja imam kodekse. Tača sam, precizan sam, kome god šta obećam, mm-hmm. uradim. Prekršiš li ti to? Mm-hmm. Stevo se istog trenutka udaljuje od tebe. I više nikad nema. Nemaš priliku da dođeš s tebe. Gotovo je. Tako je. Razumiješ, gotovo. Mogu je slagati, ali nažalost, ja uvijek sve znam. Nažalost. Znači, laži čitav svijet, ali nemoj Stevo. Tako Stevo je. Zna. Ja ste bih pričao za ono. Sve znam. I sad gledaj. I sad gledaj, ja vozim auto i gore sam ruke. Ja vozim auto. I zahvaljujem se Bogu na opekotinama. Zahvaljujem se Bogu na Kvaru, nije ni skupo. Da, sve ti je nešto ti je rešio, mnogo gore što je moglo da bude. Jeste, gledaj sad koliko sam ja dobio. Da sam došao u Banja Luku i to popravljao, auto ide na benzin i plin, ja sam mogao voziti benzin i što sam desio. Da. Ali Gile mi je to riješio, ja kad dođem u Banja Luku, ja trebam da nađe mađe, da on popravi, da pol ono sve. Znači, izgubio bi vreme u Banja Luci. Tako je. A da bi me 7 dana, 8 dana me nema u Banja Luci, kad dođem, gore će zemlja. Svi čekaju. Ima pa da. Sad gledaj. Znači, Gile me spasio. Druga stvar, daleko je bolje što bi eksplodirao rezervar, daleko je bolje što sam izgorila ruke negdje da mi se pokvario telefon. Da mi se pokvario telefon, ne bi bio danas to ovdje s tobom, ni bi bio s ovim ljudima u Kragujevcu, ni bi danas bio s ovim ljudima da. u
u Beogradu, da mi sutra osvojimo u Mitrovcu, da se pokvario telefon. Eto. A isto tako sam mogao usput da mi je bila neka karma, sudbina, da zgazim nekog ili da neko zgazim. Tako je. A onda je Bog izabrao naj... Kaže, kad već kažnjamo Steju, neće može stopiti. Da. Jeste me neke ruke. A gledaj, ja sedim s ljudima, ruke natočene, opečene. Bez trenutka, kao da mi ruke ne postoje. Ja pričam sa njima, prijatno se, smijem se. Normalno. A ruke bole. Ma da, to je ovog strašno. I ovog trenutka me peku. Još uvijek me peku. Evo, sad, evo, ovi prsti peku, ovi ne više, ovi su ovi. Ali ova četiri peku. Ali to je zanimljivo, razumiješ? Ali Bog to sve vidi i on to cijeli, razumiješ? I sad gledaj. Pa to je taj odnos između čoveka i Boga koji bi trebalo da postoji kod svih. Da, ali gledaj sad, ja sam dobro znao i tad, tog trenutka kad se njemu zahvaljujem. Zašto je on radio taj dan? Povećao mi prodaju knjiga. Opet si dobio nagradu. Nisam se nadao da će toliko prodati. Prodao sam i duplo više nego što sam. Eto vidiš. A znaš zašto? Zašto sam bio zahvalan. Zato Italijani kažu uvek, nijedno zlo ne dođe da bi štetilo. Pa u svakom zlu ima neko dobro. Pa da. Eto ta crvena knjiga. Ja sam nju napisao u najvećem zlu u životu koji sam skočio na taj ljubav. To je knjiga o psihijatriji, ludili, šizofreniji. Evo, vidite. I sad je sljedeći problem, na primjer. Ja sad mnogima smetam. Razumiješ? Baš smetam. Da, da. Najrađe me kopnu, ali ne mogu, Bog čuva, ako ne mogu ništa. Pa mogu, evo sad dođe da puca, ja znam da će, da nema šanse da me pogleda. Nema teorije, može da puca kako hoćeš, čabe. I u jednoj knjizi sam bilo se baš o jednom vojniku isto. Streljaju ga. Nije me da ne može da ga pogleda. Pa to je, o ovom novom vremenu ne odgovaraju ljudi koji potvrđuju da postoji ta neraskidiva veza između čoveka i Boga. Ja sam protiv tih hemije, razumiješ? Znači, pa to je, to sve si rekao. 1956. godine, inverzni proces, niko nema pravo da na moje tijelo bilo šta unosi bez moje slobodne volje. Kraj priče, oni su prethodne ovog godina, prije što je krenuo rad u Ukrajini, ljudi silili na tako nešto. Najgodna, žalostna je stvar, ono što sam ja znao od početka, mnogi će nas tražiti zbog toga. Da, da. Naše, i to je to. Jer mora se platiti. Ljudi moraju znati da Bog kao apsolut postoji. I ja sam imao kontakt s Bogom. Znači, obišao me, rekao mi je nešto, u pol bijela dana. Ne ono kad sam bio mrtav, kad sam bio živ. U pol bijela dana, 15. januara u pola dva. Ali je to mio. Tebi je to zapisano na dlanovima? Pa ne, Bog mi se obratio i pohvalio me. Rekao je da sam uspio da mu se približim. A ja mislim da je to, tako možeš, kada uspiješ njemu da se približiš, nema raka koji može tebe pojesti. Nema. A doktor je najbolji doktor na svijetu. Pa da. Znaš, ja sam sad, ja njega sve pitam. Ja sam njega pitao pred emisiju ovo, znači ja sam pričao o emisiji, ja nisam doktora, pričam o limfnom sistemu. Da. Nikad to studirao, ali ja imam znanje s neke druge strane. Naravno. Razumiješ? I ja sam Boga zamolio baš da mi dao, da mi pomogne za tu emisiju. Sutra u 1 sat, Bog dokazao da ono što ja pričam u emisiji je istina. I opet na mom primjeru, znaš kad sam pričao o onom masažu, da. Limfnih čvorova. Tako je. A nevjerovatno, stvar, Bog je nevjerovatan i on je ekstra lik, on je ono, super. Super lik. Pa da, jest. On je stvarno, ja njega obožavam. Ja njega nastupio. Mislim da sam ja najdosadniji čovjek na svijetu. Ja kad vozim auto, ja pričam sa njim. Po čitav dan ja njemu nešto pričam. Vidiš, ti si jedan toliko modern čovjek zapravo, a toliko si nevjerovatno daleko unazad u vremenu. Ja sam juče baš objavila kod mene na kursu za analizu dlana prvi stepen, četvrti video po redu, gde govorila sam o sveštenstvu kroz vekove od Sumera, Mesopotamije, Egipta do dana današnjeg. I tu tačno se vidi taj odnos koji je naravno sada u ovo vreme zamenjen, nauka je postala dogma, nauka je postala crkva. Ali ljudi moraju znati, najbolji naučnici, najveći naučnici u istoriji su bili oni koji su bili u istoriji. Tako je. A to je ta veza između čoveka i Boga koju nastoje da... A ovi su svi smiješni. Tako je. To je to.
ali kako bih rekao, kao da ovo su i dobro što postoji đavo. Jer kroz đavola Bog čovjek bolje poznat tog čovjeka. Da ne đavola, onda bi... Pa evo, u knjizi o Jovu, u Bibliji, ima što je jedinstvena knjiga da. Po tome što se čovjek i Bog bore prsa u prsa. To je jedina knjiga. Pa evo, ja sam prošao ko Jov. Znači imao sam para da ne mogu potrošiti. Jednog dana nisam imao za burek. Ko Jov sam prošao. Pa da. Isto ko ovo sam prošao. Da. Znači sam savremeni. Ali baš isto. I to je jedina knjiga u kojoj je anđeo još nije pao, nego je bio na dvoru ne, Boga. Ali... I pušta ga da kuša da. Jova. Da, ali znaš što je zanimljivo? Ja sam u toj nesreći tek postao prošlo blizak Boga. Pa, nesreći sam. To su ta iskušenja gdje ti... Prije toga, znaš, ja putujem u svijetu, imam para, hoteli, sve za nje. Pa to je, to je kao, kao Jov. I Bog je bio tu, tamo. Ali kad sam, kad mi se to desilo, potpuno si se okrenuo Bogu. Iako nemam šta jesti, iako sam odbačen. I to sve i opet mi je to što je osoba što mi to napravila, ona je meni učinila jednu najveću uslugu u životu. Ona je moju dušu zacrtala, dala mi je vječnost. To znači da ima svrhu. I onaj pao, ja baš pričao s jednom čovjeku. Otuda to pitanje zahvalnosti. To si odlično stavio, da kažem, u prvi plan. Jer ljudi ne razumiju koncept zahvalnosti, ovo što ti pričaš, to je u stvari suština. Čak i ove moderne sad priče o tome kako treba da energiju, ono, nakon što je Tesla naravno sve govorio o vibracijama i frekvencijama, i sad tek ljudi otkrivaju zapravo taj odnos, kako ti treba da postupiš, a ti bez Boga to ne možeš. Bog je auspacijist, nego baš zanimljivo, Tesla je genijalan. Danas sa Abramovićem pijem kafu. Aha. On je testijaner, dobar je on lik, a nas dvojica ono mene gotivio, ja njega i onda imamo mi, ali naše priče su lude, aha, totalno, ali i on imao kliničku smrt. Aha. I, i to je baš zanimljivo, mislim, ne znamo mi biti nesmrti, ljudi se boje smrti pa se boje i priče, razumiješ? Da. To, ali njihovo pravo, znači, kako te rekao, veoma jednostavno, ja sam u emisiji rekao, uzrok raka i tih teških bolesti, zašto čovjek nije spreman da oprosti. Tako je. Evo, ja vam kažem. Ja vezuje se opet... za negativnu energiju da, i ja drži je u sebi, a onda truliš da, iznutra. Ja, mislim, je bila mislim, ja se bavim naukom, kombinacija nauke i Biblije. Ona Biblija, nauka je dokazala na neki način da je ona Biblija apsolutno tačna. Bez obzira na sva menjanja koja su i redakcije koje su rađene, samo su skinute u stvari neke od knjiga koje su bile deo zapravo ja integralni tekst. Ja sam rekao ovima koji su bolesti, probajte se sjetiti u koje su vas misli dovele do tega. Tako je. I ne možete rješavati posljedicu, morate riješiti uzrok. Tako je. Ali, ja sam to i eksperimentisao. Ali ovo je vreme uzrok posljedica. Ja sam to eksperimentisao. I najviše sam na sebe, pošto je mene svaka mraka gađa, ali mene, ja sam preživio što je ko mogao. Ti si sve pokupio što si mogao na repertoaru. Kaže, peče i boli. Pa rekao prijatelju, ovi bolovi su mala maca, kakve sam bolove imao. Da. Ono kad sam umirao, kakvi su tu bolovi. Stari, to ti je. Mm-hmm. Ne možeš opisati. Ovo što su gole ruke. To je dječji vrtić bolova kakve sam ja imao. Mm-hmm. I to je to. I ja sam bez obzira, evo i sad me gole ova četiri prsta. Peku. Ali podmladila se koža na dlanovima. Eto, vidiš, sad, opet neko dobro. Sad mi neka snajka je pomazio, njoj bi bilo lijepo. Bilo su ruke grublje juče. Mnogo. Čekaj, doći će i snajka na red. Pa nemam, slobodan sam čovjek, ali sam s Bogom neke stvari dogovorio. Ne želim da budem više sam. Tokve godine sam živio monaškim životom. Sad sam dogovorio. Doći će ljubav. Da on meni pošilje srodnu dušu. Da. Živim godinama sam, a nisam... A on, nju će biti lako prepoznati zbog topline koju nosi u sebi i poverenja koje ima u tebe. Njoj neće biti ni lako sa mnom, ja sam javna osoba. Stotine žena da, ali kad, pošto si ti drugačiji od ostalih, ti ćeš, u stvari, ti si veran čovjek. Najvjerniji na svijetu, ja sam to dokazao u prethodnih mojih života. Tako je, da. I opet, ja sam bio direktor, bogati, ove sve, opet stotine žena, ali nijedna nije mogla dojiti do mene. Jer ja sam imao svoju ženu. Pa naravno. I to je to. Pa to je kodeks. Kodeks. Mhm. Do duše... Da. A to prava žena koja je tebi pisana... Zato je ova knjiga Život na kocki. Da. Ovaj kriminalac. Aha. On je pun kodeksa. Ja mislim da mi je ovo najbolja knjiga
najnovija, izašla je u augustu. On je imao 52 godine i preživio je baš zahvaljujući tim kodeksima. Aha. Nikad nije ni jednu ženu ni čvokom opalio. Ne znam koliko je ljudi ranio. Pa to su niža bića. Tako što zatvora je bio, koliko je ljudi... Što su agresivni. Da, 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 da. Ali svoju ženu nikad joj ni zagalamio nije. Znaš koji je to li? On ima oduševio. I on ima kodekse, on je bio u ratu. Za čitav rat nije ništa ukrovo ni kućama. Samo za jedan lavor da opere noge. Eto. On je toliko mudar čovjek, a ovi koji su ukrali, i poslije su i nastradali. Pa naravno. Evo, on... Sad, evo, ova tri mjeseca, ovo što sam ja rekla, 23.3.23. Ušao je Pluton. 26. januara. Završava se naplata 21. januara 24. Znači, dotad se ne treba ženiti. Dotad ne treba ništa. Mogu sad za ljubitati. Možeš. Ja bi se volio za ljubitati. Može, stiže ona prava. Ljubio sam se, ali... Nije to očigledno. Pa to će se vidjeti, znaš, kroz poverenje. Ljubav se pokazuje kroz poverenje. Pa ne ljubom, ona poslije gostovanja u emisiji me... Lijepo me gledala dama u emisiji. Da, ali to je prepoznavanje, zato što ta dama je isti, da kažem, istu tu energiju neku nosi. Pa nas dvoje... I onda je to prepoznavanje, to nije na nivou... Ona s mrtvima, ali to je lijepa jedna nekromant. Žena. I baš u emisiji, znaš, ona tiho priča. I kad ona priča, ja se ovako naglijem da bi je čuo, a pametno priča, strašno. Da. To na Maja, nam, pričao si mi da je izuzetan... Da, izuzetna jedna žena i prelijepa. Kao čovek iz... Da. I sad toko emisije, kad ja pričam, ona se smiješi, kad ona priča, ja se smiješim. Pa to je ta toplina u razumevanju koja dolazi, ali... Nekoj, nemamo mi ništa. Naravno, ali to znam. Ali smo nekoj istoj talasnoj dužini. To i je razumijemo to. Razumijemo neku nauku koju ostatak svijeta ne razumije. Tako je. I onda to je toplina koja postoji između ljudi koji se razumeju. I mi smo se pozdravili kad zašla emisija, ali kad zašla emisija mene čekao neke tri žene pod kepijom da idem pit kavu. Jer ja počitam dan od jutra, najveće sam pijem kavu. Da. Kod mene je u stvari Valerija ludica. Dobro, ali ti to možeš, znaš, za razliku od svih drugih. Kaži mi da, još ovako... Da, kad sam zakljavio ovo jučer, kad sam zagrlio. Aha. I kad me to nešto je, izgleda mi čini da ušao u me. Tako se da, za ovu... Ali ja sam krenuo prema autu i nadam se za... Zatresle. Zatresle, da ima tu stepenište i sjeo sam. Ali ne dugo, 10 sekundi. Otpustio si da, to. Da, otpustio i ustao i... Ti si to pokupio i izbacio onda. Pa ne znam i da li sam... To da, tako ja vidim, ne, naravno. Mislim da jesam. Yes. A ja i to Bogu i kažem kad zagledam nekog, nek sve pređe na mene, ja baš kažem. Mm-hmm. Kako god da je bolest, ja sam kažem nek pređe na mene, a ja ću... Ja ko zna onda juče u Kragujevcu šta si rešavao kad si dobio ruke? Ali sam izdržao sve ti 20 ljudi bez obzira na ruke. Aha. Ali jesu da su me pekla, i juče sinoć ruke bile natečene i crvene. I jutro mi kaže Gile, kaže ruke ste A ta na pumpi, kako, je li ona imala neki problem što je napravila to? Ona je pobjegla odmah. A ja sam htio da to malo, da prestane to curti. Sam ja to uzeo ovako, kliknuo, cijev je pukla. I ode. Pa su 5 sekundi ruke su bile bijele i na minus 50. I ovo su smrzotine, ovo izgleda na opekotinu, ali su ovo u stvari život je ono, tekinga mom ocu. Aha. Fali tri knjige, fale te dvije knjige života, to ja u raju paklu. Evo. Fali ta što je hit, fali kurva. Kurva je fantastična. Da. Jebe. Ali je jebiga. I imamo ovdje zapisano u vremenu. Pa treba doći kamionom da bi tim knjigama. Jel ne možeš? Da. S kamionom, tačno. Evo, mi nećemo zadržavati ne, duže Stevu zato što ljudi čekaju, to je neverovatno. Da, mi smo nadi. Ja se izvinjavam, ali imam ovdje dvije naravno, dame došle su dve dame koje čekaju. Ja se zahvaljujem Stevi, mi ćemo opet imati prilike da popričamo sa njim. Ovo je čisto bio mali uvod da biste vi njega upoznali. Zaista postoji dobar razlog da se potrudite da se sretnete sa njim zato što ovu toplinu koju on širi, to retko gde možete da osetite. Mene to Stevo ljubav. Eto, Stevo, zahvaljujem se na tvojoj velikoj ljubaznosti i na toj toplini koju širiš. Ja mislim da se to osjeća definitivno i želim ti svaku sreću i ljubav, naravno, da nađeš. Da, ja želim da me zovu za knjige. Od tog živim, što me zapravo. Naravno. Ja ću staviti ispod broj telefona i vi ćete moći da poručite od Steve. Knjige su fenomenalne. Ja ću posle da stavim još par nekih
rečenica koje su sjajne, jer to je velika... Pa ja te rekodu na Facebook i nešto ljudi pišu o tim. Evo, ja ću vam samo, evo, ovu knjigu ja nosim svuda. Ali ne mogu, treba mjesec dana čekat da bi odgovorio na zahtjev. Dnevno dobijam 100 zahtjeva za Bethesda. Dobro. I mjesec dana tek dođe naredno. Ali dobro, uvek mogu da pročitaju knjigu, pa onda da se sa tobom negde nađu kad znaju da gostuješ i tako. Ja na Facebooku stavim tačan datum gdje se nalazim. Da, i onda mogu da se... I onda oni mene ne zovu, ja kažem... Eto, to je jedan od načina. Kao sam tebi rekao, ja sam bio minut do 10. Da. Uvijek Bog je sa mnom i onda, bez obzira na saobraćaj, on nekako naštima, ali ja budem tačan. Da, da, da. Stvarno. Uprko svemu. Morao sam plin sipat jutro, ali sam ja sve proročno. Odlično. Priprema posla je više od pola posla. Tako je. I to majstori kažu. Stvarno, ja sam proračunao. Trebam plin, tačno sam proračunao u kogu. Znači, krenuo sam iz Kragovica 15 do 8. I stao sam da nastavim plin i traže, ali nisam mu kupio dopunu za telefon. Eto, ajde, dobro. Javit će se drugi, bez brige. Hvala, Stevo, još jednom i pozdravi nam Banja Luku kad stigneš. Može. Hvala. Molim, hoću.